U veterniku se ovih dana odvija posao na asfaltiranju više tucaničkih ulica. Kajmačalanska, Ruzmarinova, Petra Bige, Vaseja Gazovića i Proke Jovkića će među prvima osvanuti u novom ruhu. U veterniku je asfaltirano sedam ulica u poslednjih mesec dana. A u toku su uskoro za jedno mesec dana počinju radovi na izgradnji kanalizacijom mreže južno od Novosadskog puta u delu veternika takozvanim Fešter. Koristim priliku da 24.4. sa početak, početkom u 13 časova u prostorijama mesne zajednice Veternik pozovem građane iz tog dela Veternika da prisustuju uh, skupu radi informisanja o trasi pomenute kanalizacije, kanalizacijne mreže. Uh, želim da se zahvalim gospodinu gradonačaniku Milošu Vučeviću i gospodinu Goranu Višnjiću direktoru Zavoda za gradnju grada bez čije podrške, ovi projekti ne bi bili ni realizovani. Kako je rekao direktor Ziga Goran Višnjić, grad je maksimalno posvećen rešavanju svih komunalnih i infrastrukturnih problema kako za građane prigradskih naselja, tako i za stanovnike Novog Sada. U Zavodu za izgradnju grada kažu da će nakon završetka ovih radova i u narednom periodu nastaviti sa intenzivnim aktivnostima.